Moje veliko zadovoljstvo, ja sada ne znam da li smo imali ekskluzivno pravo da po prvi put čujemo Voodoo Popove sa svojim novim bendom. Je li novi bend u pitanju? Da, da. Sikter Fellers. Sikter Fellers se zovete, da. Dobro. Zaista energično zvučite i očigledno je ono bilo potrebe da... Ti si se odmarao, šta si radio umeđu vremenu? Pa ne znam ko među vremena, to je ovaj... Ajmo malo hronološki da grođemo kroz priču, ovaj, dosta mi je zanimljiv taj podatak, pričali smo o jednom festivalu Ring Ring koji je nastao 96. godine i to je bila sad jedna vrsta misije održati kontinuitet i trajati sve do sada, znamo šta su 90. nosile, kada je tvoja karijera u pitanju Boga takođe... Boga mi ove 2000. nosi svašta, baš, da. Svašta upravo, mislim, ja sad da sam rešio upravo tako i da odgovaram na takva pitanja, ono što te nema. Prvo, kad me neki novinar pita što me nema, pa mu ja dam spotove, on to ne pusti na televiziji. Aha. To je jedno. Drugo, stvoren je takav neki, ne znam, nakaradan sistem. Sve naše nade su zapravo bile pogažene. Ono što smo se nadali da će biti promene, nisu. I neki dragulji ono, u muzičkom svetu su totalno marginalizovani. Mislim, oni koji su najpametniji, najduhovitiji, koji su imali najkonkretniju priču kako nešto uraditi, kako nešto rešiti, neki problem. Jednostavno su tu u nekoj priči marginalizovani. Čak ljudi koji su važili za alternativne, za underground, oni su se zavukli po nekim, ne znam, muzičkim festivalima gde odlučuju o tome i nikako se ne sete oni, nego ovaj, tako nekih ljudi, da vrlo objektivno ocene da je to nešto što je dobro za napredak društva, nego su uvek sve te komšije, nekog interesa, baba, ona je dala ovom ono, i tako se cela priča ponovo stvara taj neki sistem. I u Ministarstvu kulture takođe ti neki ljudi koji, od kojih smo očekivali nešto. Jednostavno... Iznevereno očekivanja, da, to bismo mogli da svedemo. I to govorim uglavnom u prilog nekim novim generacijama koje stasavaju, koje se bave muzikom. Dobro, a šta ti je bila inicijalna kapisla? Evo, čuli smo jednu od numera Voodoo Popa se vraća. Šta je tebi bila lično inicijalna kapisla da kreneš? Umeđu vremenu smo se ti i ja sretali, pa si naravno podržavao neke kampanje, pa je sad ovih dana još uvek je otvorena tvoja izložba fotografija, pa si naravno sarađivao sa mnogobrojnim kolegama, ali... Svašta sam radio, da. Ali upravo to. Kao što je Studio B, televizija gde u nekim emisijama ne debatuju ljudi isprazno, nego se dolaze neki sociolozi i u tvoje emisije, jutarnji program, gledao sam. Znači, vrlo konkretno govore o problemu i kako ga rešiti. Dobro. Ali, Studio B nema nacionalnu frekvenciju. Tamo su neki drugi ljudi. Da, ali bi ladno taj vaš sistem rada i vaš program trebao upravo da bude na nacionalnoj frekvenciji, jer bi upravo to izlečilo ljude.